a ljutiće se ako ga zaboravim. To je, dakle, ovde jedna prevara, jedna komedija koju nam je priuštio ministar, valjda da bi palo ovo u zaborav kako se ogrešio državni budžet uplaćujući jednoj hulji, jednom hohštapleru 250.000 evra državnog novca. Jesam li ostavio za Trivana bar 10 minuta? Jesam. E, prelazim na ministra Trivana. Ministre, pre dolaska na ovu funkciju, ti si bio 10 godina gradski sekretar, jel tako, za ekologiju. Ajde što su neke druge službe gradske zakazale, što je zakazalo Ministarstvo građevina, kako ti imaš obraza da dođeš u Narodnu skupštinu, a omogućio si da se celo naselje napravi na levoj obali Save, na Novom Beogradu, na zaštićenom državnom zemljištu gde su vodoizvori za gradski vodovod. I nisi uopšte reagovao da se poruše dve kuće Tomislava Nikolića na tom prostoru. Kako to? Šta si uradio kao ministar ekologije da se to učini? Evo, bit će uskoro smenjena Zorana Mihajlović, a ti se nadaš da ćeš ostati. Kako misliš da ostaneš kad bude rekonstrukcija vlade ako te kuće ne porušiš? Mogu li ostati te kuće? Reći će neko, ima preko milion nelegalnih objekata u Srbiji, ima dva, ima tri miliona. Ali nema takvih slučajeva da su kuće napravljene pored izvorišta za gradski vodovod. I sad fekalije iz kuća prerađuju se u vodu za piće. Možda su ti aparati toliko dobri, pa mogu da prerade, možda je to kao u kosmičkim brodovima, ali je malo ogavno piti tu vodu kad znaš da je to iz dve kuće Tomislava Nikolića izlazilo sve ono što su nus produkti njegovih fizioloških procesa i njegove porodice. Ništa nisi uradio od kad si ministar da se reše ove deponije otrovnog otpada širom Srbije, u Obrenovcu, Beloj Crkvi, Pančevu, Kikindi, Zapadnoj Srbiji, posebno u Lapovu, gde se angažovao naš predsednik opštinskog odbora Zoran Stanković, da se utvrdi pravo stanje na komunalnoj deponiji gde se skladišti azbestna prašina, a ona je kancerogena. I to se i dalje radi. Stanković se i tebi, ministre, obraćao, pa uzalud, nisi reagovao, a inspektori su suviše blagi kad se pojave na terenu. Međutim, ne bi ja danas ni dolazio u Skupštinu, zadužio bi ja nekoga drugog da govori o ovim tačkama dnevnog reda. Sam imao neke važnije poslove, a sam morao da dođem kad sam čuo šta si ovde juče izgovorio u Narodnoj skupštini. E, posle ovoga što si izgovorio, ni ti ne možeš ostati ministar. Apsolutno. Kad si obrazlagao sporazum između Srbije i Hrvatske o saradnji u oblasti životne sredine i očuvanja prirode, govorio si o oblasti Mure, Dunava i Drave. I rekao, sad citiram, ovaj region jeste značajan i može biti interesantan za nas zbog toga što kolege kažu da mi tu imamo nekih otvorenih pitanja kada je granica u pitanju. Političari će se dogovoriti da li granica može biti ovakva ili onakva. Ali ekologija ne mari za to da li će granica biti na ovoj ili onoj strani. Ovo je najveći skandal u ovom mandatu. Gluplju izjavu nijedan ministar nije dao. Znači, ti ne znaš lično o čemu se radi, a sediš u vladi Srbije. I neke su ti kolege usput rekle, kako imaš obraza da me gledaš u oči? Hajde. To je teritorija Republike Srbije koju Hrvatska potražuje bez ikakvog osnova i Srbija je bez rata neće dati. Nema te vlade koja će potpisati da se preda jedan pedalj teritorije Srbije s leve strane Dunava. A što ti to juče nisi rekao u Skupštini?
nego relativizuješ pitanje granica. Kogod tu bude, ekologija će imati svoje probleme, pa će ih rešavati na isti način, je li tako? Čak i ako Hrvati okupiraju, ti se nadaš da će oni okupirati. Oni su 4 brigade uvežbavali da iznenada iskrcaju preko Dunava. Imaju ratne planove, gotove sve. I plan je bio da se brigade iznenada iskrcaju, da se zapuca, da Srbija počne uzvraćati vratu i dok Srbija svoje snage mobiliše, da interveniše Evropska unija, da interveniše Amerikanci, NATO i da traže prekid vatre. I da oni tako 11.000 hektara zemljišta na levoj obali Dunava, dragocenog zemljišta, uzurpiraju. Zašto je dragoceno to zemljište? Prvo, što je od vajkada srpsko. Drugo, što je na obali Dunava. Treće, što je cena tog zemljišta ogromna. To zemljište je pogodno i za ruske gasne električne centrale i za mnoge druge objekte. To je skupoceno zemljište. A ti bi to ovde problematizovao. I hoćete, potpisujete ugovor sa ustaškom državom koja još pod okupacijom drži Republiku Srpsku Krajinu. Stao si u odbranu afričkih, evroazijskih migratornih ptica, slažem se da ih treba zaštititi, ali šta je sa zaštitom srpskih ptica? Pre 2 godine Društvo za zaštitu i proučavanje ptica Srbije tražilo je od Inspekcije za zaštitu životne sredine da utvrdi da li Dragan Šormaz lovi zaštićene vrste ptica. Šormaz je poznat po tome što je ukrao svojevremeno poslanički mandat Demokratskoj stranci Srbije, Koštunicinoj, i zato što je otvoren i NATO lobista u Narodnoj skupštini. Čak i šef delegacije u Skupštini NATO, pa je hteo da samostalno donosi odluku koji član delegacije sme da ide na sledeću skupštinu, koji ne sme, kao da on o tome odlučuje. To samo govori o kakvom čovjeku imamo, s kakvim čovjekom imamo posla ovde. Taj Šormaz je predsednik Lovačkog saveza Srbije i priznao je tada, pre 2 godine, da lovi tetrebe i jarebice, koje su strogo zaštićena vrsta u Srbiji. Da li je protiv Šormaza podneta krivična prijava ikada zbog ulova zabranjenih vrsta ptica? Pa mi u Srbiji trenutno nemamo ni vrabaca koliko smo imali. Ranije sam imao u Batajnici jata vrabaca, svaki dan dođu, pojedu mrvice hleba, pojedu nešto, pojedu i nešto što ostane od šar planinaca, a sad ih nema. Golubova nema dovoljno, koliko je nekad bilo. Šta je bilo s tim pticama? A naša policija je znala da zaustavlja transporte ulovljenih ptica koje su otpremane u Italiju. Nekim pticama se, znači, u kulinarstvu samo jezici koriste. I oni ulove nekoliko tona ptica pevačica, pa im vade jezike posle i spremaju neke delikatese. Bio je Dragan Veselinov ranije, jel? Evo, znam, ićeš bolje od mene. Onda imamo ta velika iskopavanja peska u Padini, na primer, uništena kolonija ptica pčeladica i lasta begunica, koje su strogo zaštićene vrste. Ministarstvo ništa nije preduzelo. Jeste to kratkotrajno obustavljeno iskopavanje peska. Ja znam da se pesak mora iskopavati, ali mora se iskopavati planski. Ne može svako da vadi pesak i šljunak gde poželi, nego tamo gde se proceni da neće izazvati nikakvu ekološku štetu. Ima peska i na nekim rekama koji nije dovoljno eksploatisan, ali se ide tamo gde je najbliže i koliko koji zvuče. Dakle, ovo su sve stvari za koje si ti, ministre, odgovoran i za koje treba odmah da podneseš ostavku. Ana Brnabić je izjavila pre nekoliko meseci, spremala se rekonstrukcija vlade. Koliko to ima minuta? Imam još 2 minuta, imam. Dobre. Prekinu me kad mi je najlepše. Imaju običaj da me prekinu kad mi je najlepše. Pa,
pa je potom izjavila da neće da vrše rekonstrukciju dok se ne završi ova runda pregovora o Kosovu. Sad nam je Vučić saopštio da su ovi pregovori koji su vođeni propali. Novi će se nastaviti, naravno, možda za nas u Srbiji u povoljnoj situaciji zbog promene američkog stava i zbog čvrste odluke Rusije i Kine da zaštite srpske nacionalne interese, štiteći tako i međunarodno pravo, i krajnje je vreme onda da se pristupi rekonstrukciji vlade. Već sam iznosio ogroman broj argumenata zašto mora da ode Zorana Mihajlović. Videli ste 11 puta da je planska dokumentacija protivpravno menjana na koridoru kod Grdelice, da je tamo dva ili tri puta padao potporni zid, dva puta do sada, za sve ona to odgovorna. Zatim imamo slučaj Zlatibora Lončara, govorio sam više puta u Narodnoj skupštini, imamo slučaj Mladena Šarčevića i njegove u najmanju ruku neodgovornosti po pitanju udžbenika koji će se koristiti u našim osnovnim i srednjim školama. Vi vidite hrvatski izdavači da nam dokazuju u udžbenicima na geografskim kartama da se Hrvatska protezala do ušća reke Drim u Albaniji. Dakle, preko svih tih tradicionalno srpskih teritorija. Čuda se rešavaju u sferi udžbenika, tu se formirala prava mafija, koja stotinjak, meni reče ovaj Žarko, 90 miliona, nije još, nisam, samo da još kažem ko sve. Pa Vladan Vukosavljević, Vanja Udovičić, vidite u... Zahvaljujem.